se mi ljudi muđa ovdje, ljudi, dobrodošli na neki bilje danas, igamo Geta Petriki i neću prvo da pričam, neću vam idem u trku da uzmemo da stavim 10.000 na mene. I'm boss! Imam palciri! Sačika i cepa! Šta? Ova trka se zove Crazy Loop, nije Crazy Loop, ne mogu sjetiti kako se zove iskreno, trka dobra, ne znam što kako. Pardon! Šta je ovo bilo? Majke ti. Evo nas! Evo je trka, ja sam se malo prije smeo, ali sad sam već srećan mnogo. Moj otac je isto smeo. Jesi isto smeo? Smeo sam isto. Di sad? Šta je bre ovo pičku mate? Šta je ovo koji kuga? Jebote život, oče. Kakav je ovo? Osjećaj. Ja sam bolje priletao. Ode, ja tajom. Stani, jebe mi ti mamu. Ajde, jebeš mi mamu. Otišao sam ja. Nemo tebe. Opa! Do you see this? I see! We are the same. Yes! 3, 2, 1. Puko. Opa. 3, 2, 1. Puh, pičko je. Šta to puca? Puca mi! Ugasila mi se kola! To je tvoj problem. To je tvoj problem, oče. Ej mi ti mamu da ti jebem da si kola! To je tvoj problem, oče. Opa, paj sad ovo. Skrećem u krenu. DEĆEŠ! Ou, ti si zakasnio. Ajde bre, ja uvijek sam zakasnio! Ti si zakasnio, brat. Smrljivko! Znaš, gde si ti? Gde si? U kurac! Mrš! Vidimo, preleteo sam ceo svet. Molim te, nemoj da pogineš. Jao, ne! Zašto se to desi kad padnem na rep, jebem ti rep? Pa što me pucaš na bombe?! Kako me spasio taj dinamit, jebote? Bio sam drugi! Kako me spasio, znači, ja ne mogu da veram. Kako drugi?! Pa bio sam iza tebe! Jesi! Jesam, poginuo sam ovde, nisam vratio checkpoint. Ali sad sam ga uvatio. I držim ga čvrsto. Neću da ga puštim, ešu mate. Hopa, vidi koji ti je ovo. Ej, brate, opasni letovi su ovo. Majke mi moja. A ti šta je ovo? Letovi, brate. Nema zezina. Jok. Jok, bre. Pa je se ovo. Ej, jebi ga, to sam uđen. Vozi, vozi, mala moja! Samo polako, tata, bez mala moja. Kako bez mala? Bez mala moja. Što? Pa be, seti me na bivšu. Tu sam ti za leđa. Jo, gde si čak, beži bre tamo. A, daleko sam, daleko sam. Pa daleko, znaš koliko si daleko? Koliko? Mnogo. Pa je sad ovo, let, preko ovoga. Što volim, što volim, dobro je, preživao sam. Okej, ju, eve si ti bre pičko jedna. Šta puca to? Gađaju nas vatrogasci! Ne, seri, ti si gađao nešto. Bacam slike mame! Jebote život koji ula... Evo ga. Koji sam ja kralj. Uspeo sam. Šta si uspeo? To bre, konačno. Yes, of course! Pajzad ovo, pajzad skok, pajzad skok, pajzad skok, pajzad skok. Opaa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 a
Pazi njega što skače, majke ti! Da je ooooo! Da si ti skočio! Kurac! Jo, majko mila, vidio. Ja, što sam de kralj. Evo ga, pa šta leti, majmunč! Koliko kruva ovdje ima? Jebaću ti majku ja za to! Što? Pa šta sam naša rekao? Zašto? Pa što sam naša rekao? Jao, tata, pobedio sam. Kako si pobedio? Pa lepo, imao sam... Pa kruga bre, kako si pobedio? Ne, point to point. Što bi jedna osoba rekla, pick to pick. Nemo te na fuda drugo mesto!
usranko jedan. Aha, usranko, drugo mesto! Usranko jedan, usrao te, ne znaš gde se nalaziš. Hop, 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 drugo mesto, hop! Hop, hop. Hopa, cup. Ljude, jeste vidjeli kako vozim, a? Ljude, uspio sam, opet sam pobedio. Jespete sa mnom da se trkate, ajde vidimo. Aj u petak, ko sam da se trka sa mnom! Što u petak? Pa zato što nećemo se bodati. A, pa dobro, to ti je dobro fazom. Ljudi! Dobro nam je išlo. Ajde. Lepo je prošlo. Sviđa mi se. Stefane, petisti ovdje piše cutinoj. Aha, moram da lajkujem prvo. Sam lajkovao, nisam, ali napisao sam piše Cuntinoj. Tata, meni se sere. Biti sere, ljubi ti tata. Ne mogu da završemo trke. E, pa jeste. Seri se na stolicu. Idemo u sledeću trku. Tata će obriše posle. Evo nas, sledeća trka se zove Up Spiral. Stavit ću dva kruga, zato što je jednostavno tri je možda čak i previše. Up Spiral, Blivr Up Spiral se zove. E, Up Spirale, ide gore na nebo. Gore na nebo Spiral se zove. Pravilno ova trka. Recomendo Jugar Modo GTA. Ovo mislim da znači da je recommended custom auto GTA. Možda, nemam pojma. Ne znam, ja sam uzuzet potpuno. Ja idem Cuntinoje, 10.000 na mene, portraze olamo. Ready to play! Ready to play. Evo nas bre, idemo bre! Blivr Up Spiral! Jao, evo i za nas. Jao, kakva spirala. E, tu sam najbolj. Ja sam se izjebao, otkud sam uzao ovo jebot? Ja sam se jebeno izjebao. Ajde, ajde, trkaj! Pa što jebem ti majku, što? Gajde ga, pička, jedna! Marš! Jebote, marš, živo tu piču! Na šta mi bežiš? Na šta mi bežiš, ga? Pajs, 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 pajs. Nisam. Rockets. Dođu vam, pičko. Dođu vam, pičko. Znači te gađam ja sa sti... Ovde, naglo. Pičko malena. Pa ti se pucaš na... Pa ne sam nazad! Ajde, kule. Jao, Stefane! Sa stike bobu, ej. Pa mi jedi govno, bre! Kako sam ovo uspio da uradim sad? Ne, ajde, beži, bre! Šta je ovo, bre? Šta je, bre, ovo pičku materinu? Ma marš! Gledaj, treba da idemo. Marš! Ovo je slow motion nešto. Okej. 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 O, uspio sam! Uspio sam, prijatelji! Ma šta sam uspio? Ja sam bre uspio, šta si ti uspio? Aj, ovo, ti si išao na first prsten. Ne, ne, bez first prstena. Ti tek sad krećeš, a? Pa krenuo sam, pa sam se vrnuo! Ja sam na drugi krug već. Ma šta bre drugi krug? Pa već drugi krug imam. Ma daj bre, jedi govna bre. Ozbiljno ti kažem. Evo vidio, uzimam turbo sad. Pazi ovo. Vum, kako bilo blizu sad, a? Idemo bre. Opet zabravio sam novog ovog. Ne mogu da idem na ovo! Na koje? Ja nisam mogo, verujem, ja sam se trudio. Au, pičku materinu bre. Oče, se nerviraš možda? Da ti pomogam? Ajde ovako, ćeš da dođem da ti pomogam. Marš! Tata, a nemoj sad da me brukaš. Oče, ja sam se izjebao. Opa. Uspori ovo cveće ovde malo mu jebe. Ali može da se izvuče nekako. Evo, ja sam izvukao. Aj sad, aj sad, aj sad, aj sad. Ne! Eksplodirao sam! Kako to? Jebote život! Ne znam kako. E, si mi stavio bombe, a? Dobro si me setio. I jao, pičko, nemoj. Nemoj da staviš bombe, nemoj sta kako. Gledaj ovo cveće ovde, brate. Gledaj ti ovo. Gle, slupao sam se u jebeno drvo. Di si ti bre? Si ti zašao? Ja sam završio. Šta si bre završio? Ti odbrojava vreme. Šta si bre završio bre, ne odbrojava? Trku. Kako si završio? Gde si? Jo, ti si iza mene bre, beži bre tamo. Evo ga, evo ga, samo dodržavam, samo održavaj Stefane. Održavaj, održavaj. To je to! Šta to je to? Kaj?
Eve ga cilj ovdje, eve sam ja. Ajde, putuješ, džabe putuješ me, pičko! Džabe putuješ! Udariš! Jebe ti mater! Koja ovo nervoza bila, ljudi? Pre svega, dok se završava trka, htio bi da se zahvalim našim sponzorima, Taregus. Zahvalim njima, hvala što produžavate naš kanal. Pa što? Šta bilo? Ma ne volim da valcimo, marš u pičku mater i neću da igram. Marš jebam ti mater! Marš! Tata. Ma marš! Me čuješ? Ne čujem! Ne čuješ? Ne čujem, neću da te čujem. Ništa! Kaj, opa po pit! Ok, ljudi, pobedio sam izgleda opet. Ne znam što mu je bilo. Pre možda nekih nedelju i po dana. On je bio u fazonu, prolazio, brate, trke i to. Evo ti kurac, ja vratim moju grafičku kompjuter. Samo grafičku. Govno, ne valja ništa! Ali nećeš imaš Shadow Play? Ma trebija je! Ljudi, to bi bilo to. Hvala svima što ste pogledali ovaj klip. Pa, kurac! Vidimo se u sljedećem, ovo je bio Muđa i Čale, GTA 5 trke i pop. Peace. Šta ti tad? Mrš!